самый максимум. Да. 185. Меня. Да. А я 8. Ты можешь я... 185 доставить. Я 8 у Дина 185. Ага. 171 возим и возим 185. И что, 185? Гледай он. Сколько ему треба, да, ему будет 168, будет максимум. Он га держит на 170, брат. Я се изненадил, кад је затегу, брат, други пут. Сви су стали, а добро ради. Али мелје, брале, ломики. Значи, магнезиум... Коде ме не знаш. На кљука се магнезиума да га грчи, не вате. То је једино се магнезиум. Ја кад дођим, ја сам... Ја узимам. Искачам. Ja ću da navučim tih 48, on će da ga nadalje na 50. Boris je tek počeo, naš muzik. On nije vozio dugo ovaj mali. Ali on je pitao prošle godine. Makar jednom, da. I ovog ćemo trenirati. Slika je nesve. Pa vidio se. Onda dođe pa me pita koja je tačka. Ne, probaj da mobil. Ja ću Borisa sad naprkati iza kombi.